Ja sam se već umorio. Nastavimo. Snijemo video u teretani. Danas smo krivo namešteni i moramo da popravimo kadar. Tako. Danas skroz drugačiji video. Znači, kontrolišete dan. Meni i Ani. Ani i meni, meni i Ani. I idemo u teretanu, ljudi. Kupio sam ovu majicu koja mi se mnogo sviđa. Znači, topčine. Uo, što je cool. Znači, kupio sam ovu majčicu. Idem samo srednjim facu. I jako mi se dopada, sad idem u kupata, samo sredim malo facu i idem u teretanu. Krenuli smo, ljudi, sad čekam gospođu Anu, kokoška, ja zovem kokoška kad ne ustane ujutru. Znači, ja sam je bukvalno jedva ubedio da krenem u teretanu zajedno. Čekaj mi sad ovdje ispred, idem u teretanu i krećete da kontrolišete naš trening. Trening. Čekaj, postavit ćemo neizmenično malo ja, malo ona, jer kasnije mi dolazi Jana. I moram da žurim da do pola tri budem u salonu. Gospođa Ana je našla već prevoz, mama. Nemoj da ne zaginemo. Mama se upali bogati. Našla je prevoz, Ana snima jedan video koji moram da ćutim. Tako da vidjet ćete kod nje sutra preko sutra, nemam pojma. Jedan video zanimljiv jako, tako da sad idemo do teretane i krećemo. Krećemo sa videom, bit će jako zanimljivo kada kontrolište naš dan. Znači, inače, jedva sam ja terala krenem sa mnom i sad će biti do leta savršena. Tako da očekujte prelep stomak, tršnjaci. Šta očekuje tebe za leto, kako će izgledati? Kao krava, jer ja jedem sad kišu umeđu vremenu. Nećeš jesti sad kišu, zato što sam ja tu imao bananu za kraju, ako budete vi odlučili. A da, ti još sve juče 12, ja. Malo pre pojela sladoled. Mama, ču. Sladoled. A čokolade. Ja sam napravio čokoladu i uspeo sam, odolio sam. Idem na lubenicu pa zajedemo. A to je zeleno? Jeste. Mogu lubenicu? Da. Unutra je crvena, ali nema veze. Ti jedi koru. Inače je počela da pada kiša. Ne, maltretiraj mamu. Devojku u zelenom. Jo, Ana, znaš ko se ružno vidi odavde. Je spremna za teretanu, jesi spremna? Ljubalim ga. Mame. Ali ja kad nemam interneta, ti ćeš postaviti. Nežno. Znači, ljudi, glasali ste, da. Znači, glasali ste, da, uzmemo 100%. Ti mi smo uzeli. Znači, uzeto je, naravno, mi smo već vidjeli, nego smo sad snimili. Idemo da vežbamo i vidimo se unutra, jer već... Ej, da vam treba. A? Dobro, da. Kao idem samo, da? Gospodja Ana, zelen bač. Imam bač. Ja ne mogu veliko, mnogo mi je ovo. Za glasanje je kraj, mi smo već vidjeli, ali moram da vam pokažem. Znači, DVD-imo, tako da mi smo već na traci. Ana je tu. Opa, mišići. Mišiće da otvoriš. Ja isto moram. Tako da... Idemo, mišići. A znate ko je fora sadno? Zato što ja ne umem da trčim. Bože, sve će to minuta, sve će ti moju facu. Ja sam se već umorio. 3 minuta. Ovo je inače kaktus kao neki. Gle. Zadavio sam se. Kako Stefan trči? Čekaj, ovako. Ajde. Kako prizala? Sve mi teško u životu. Ne, ne, ne. A gledaj kako trči. Ajde, vi kontrolišete moj dan? Mogu da ti kontrolišem jednu stvar? Sada se još ti. Ajde. Šta? Trči minut. Minut? Ajde. Znači sad imam. Dosta, ja? Dosta, ajde. Minut. Ja nekako trči. Vežbica, već smo da vidimo. Jo, još nije izbacio, mora čekati baš malo. Sa guzu vežbica, sad ćemo da stiže ili mi ne treba. Znači, da je 75%, idemo da radimo guzicu. Stefane?
Ne. Sram se ti umiraš, sram te bilo, Stefano. Brže to malo. Brže, ajde. Ajde. Pa ajde, Stefane. Ajde. Pa nisam ja. Ne, Mari, ovo je prevara. Ja se priznajem. Da vidimo ko može više, a možda da radimo žensko. Ne, koliko posto imaš to. Pa sad ćemo da vidimo da li se oni pod... Mi sad smo stavili anketu, vidimo to. Ajde, vidimo lagi. Ne. Sad ćemo mi da uredimo strekove, pa ćemo da vidimo posle vaše rezultate, da se tako skimljivo. Ajde, ali ženske, nema da. Muške, ja moram. Ne, ali ženske. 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 Ili ja, a se već slik, šta hoću? Reći radi, znači ne smiješ da radi, čekaj da vidimo što se glasao, znači jesmo. A vidimo je pa. Nije se ti posta, a jeste, jes. Znači ide jes. Ajmo. Polako, ne možeš tako brzo. Što? Ti trebaš njavac? Ja moram, brzo da se radi u sporo. Ne brzo, no, ne u sporo. Ajde radi. Ajde trenera da vidimo kakav je. Hoću ja to da radim. Hoću ja na to. Hoću ja to sad. Čekaj, da, čekaj onda pokaže prvo. A bulju mora da radim, da. Ruke ili ne, a? Znači odmah da. Znači nisu, bukvalno ste ludi. Znači sve sam ukočila od prenke, znam, bukvalno. Ana, ja sam, idemo pa mišljati. Že gledam svoje dupe. Jedan, idemo. Ovo muzika kopiraj, dobro. Jedan, dva. Što sam volim te paci kad papi. Ne, ovo je plan. Da će biti to da staviš? Pa, da će biti to da staviš? Ako ovako nastavimo, da snijemo video u teretani. A gdje kako sam kao John Cena? Jel' drugo? Ljudi, završavamo ovaj dan u teretanu. Ja žurim u saunima i čeka Jana Dačić. Čeka me Jana, moramo žurimo. Trlušnjaci su tu. Završamo ovaj video. Teretan, kako mi treniramo. Sad ću sve ljudi lepi ovaj. Zdravo, čao. Naravno zovemo taksi. Nisam zdravo. Ana već jede. Gledajte sad, stavio sam vam za banane da je smažem. Moram ja sam zato što Ana danas sve zeleno. I ne sam da prekrši to, tako da sam će vam pojesti bananu. Rek se, pao mi voda u vrat. Pao mi voda u vrat, a tebi se... Meni malo prez glave. I sad moram da jedem bananu po ovoj kiši. Ana, ja volim po kiši, si zaboravila to? A? Kažem. Šta? Ja volim kiši. Kiši, da mi momci ljube. Ja otvoram bananu u profi. Ova banana je ljigava. Za auto taksi.
Ova banana je ligava, fuj. Ova banana ku govno. Jedan govno. Nemo to ostavljaš. Što? Ja to vama pričam, da jedan govno. Koška! Ana Zorić. Zelena boja. Mi si prelepa. Uz ovo zeleno, baš se slažeš. Evo ti zelena trava. Zelena trava. Zeleno, zeleno. Pa nema više. Roze. A ovo meni leđe na... Ljudi, pogledajte nas na što ličimo, posle kiše, odvratni, ova smećara i mi smo isti sad, bukvalno. Smećara. Čekam Janu sa onu prebiće mi kad bude gledala ovaj snimak. A kada svi gledala... mi ovako još pokisle. Znači pokisle kokoške. Idemo ljudi, ja idem do salona da radim, Ana nastavlja svoje obaveze, snima svoj prelepi video koji će naravno gledati uskoro. I mi se javljamo i vidimo kad budemo smislili neki zanimljiv video. E, vi nam pišite u komentarima što želite da snimamo, jel da? A nešto stvarno zanimljivo, bukvalno da mi... Ana, možemo... Ne, sve što dotaknem da mi kupiš. Imaš te pare? A? Da mi kupiš sve što dotaknem. Idemo... Ja sam sad siromašan, meni su pokrali. Jel... hoćeš kao nešto sve što dotaknem da mi kupiš? Ajde. Ne, znaš šta ću snimati video? Da li želite video... Znači, sve mi je do sada. Slušajte, ako hoće možemo čas idemo gledati. Video da idem da se obučem za 20 evra. Znači, moram sve. To je bilo... To je bilo vrištanje. To hoću, istina. Istina. Znači, snimat ćemo. Hoće čas da idemo dušće? Ne mogu, ja večer imam koncert sutra. Koji koncert? Neki... Za decu. Vidimo se ljudi, žurio sam zbog Jane. To je, da vidimo prizoricu. Znači, Jana putuje negdje, vidjet ćete već. Da, svaki put pred putovanje je kod tebe za kikice. Bukvalno. Tradicija. Evo je kiša, pošto je napolju pada kiša, naravno. Evo ti. Da, idem gore.